Znaš šta, ja sam sad popularan, vidiš koliko imamo ljudi na YouTube-u, ja sam uspio za 1,5 dana prikupiti pretplati što oni ne mogu skupiti ni za 100 godina. Drugo, skupio sam pratioce na TikToku što oni ne mogu, njima je to krivo, znaš. Ja nikom ne, i svi upalite, svi napravite, ti popularan, jesam brate, jel ti krivo, Maida, najpopularniji na Balkanu. Eto Maida, jel ti krivo što sam popularan? A? Jel ti krivo? Pa ukucaj tamo Hamdino ime, pa viš ko je Hamdo. Aj joj, čeri draga, pa nema biti tako ljubomorna. Napraviti YouTube kanal, napravite TikTok, pa nek vas ljudi zaprati. A ja nisam onaj rigoros. Meni nije krivo što vi napravite. A što je vama krivo, šta sad ja mogu? Ne mogu vam ja ikako pomoći. Hamdo King Bosne, pa Hamdo je King Balkana, brate moj. A ja, Pink ubi Pink Allahan. A fino Pink napisao, budite mirni. Nas narodi ljubomora. Pozdrav iz Pogada Bugovna. A što blokirate normalne komentare? Ne znam, tu je moj moderator i on radi što on hoće, ja sam mu dozvolio da blokira koga hoće. Kogod stane Pinku na žul, ne ga blokira. I ima moje dopuštenje, moju vlast, sve. Znači, to je moj moderator jedini koji kad god upalim se ovdje dođe i on čisti. Nemojte se na moderatora ljutiti, on je pravedan i tako. I on plaća sa Hamdagom porez zajedno. Kad je živio nerad, a nija boli što on mora rata, ja sjed. Napravi ti sebi YouTube, TikTok i ti sjediš i uživaš. A ja? Gde vam malo vrati Hamdo, vidi šta je Hamdo radio. Pogledaj, pa gde malo ukucaj tamo kod Sečka Stipovića, malo pogledaj kako je Hamdo se borio majmune jedan, a ti nećeš ti to nećeš nikad u životu, da imate ne znam koliko djece i ti ovako nećete leđa poturiti. Evo garantiram životom. Gdje živiš, vidite, selo Gačice. Ukucaj tamo Sečko Stipović, ako ne znate ko je Hamdo, pa vi kako je se Hamdo borio ko lav. Sve sam u životu probao, šta god da sam probao, propao sam. Krenuo sam, išao sam na crno da taksiram. Nema šta nisam u životu probao, nema posla kojeg nisam ja iskusio na leđima. I eto, hvala Bogu, Allah dade na faku i to je to. Ukucajte malo, pa jebe moj trubu, nemojte sam vikat, Amdija vaki neradnik, Amdija, ja kad sam radio ti si mogao sam gledat na crtanim filmoma, vjerujte mi. Vitezu je lijepo živjeti, a Vitez je prelijepo. Moje selo ljepše od Pariza, Šejla, hvala. Vjeruj mi. Išao idem na svuku da nema bez mog sela, ja ne bi mogao u gradu živjeti nikako. Hvala braćo svima od srca. Ide Hamdaga životom. Zato jesu ljubomorni na uspjeh. A to je, znaš šta kaže mene, vidiš što se podigu, a ne znaš da kako sam se ja borio. I onda kaže, vidi ga što odem ja, zove me neki restoran, nešto da promovišem, odem jedem. I on kaže, vidi, kaže, kako jede, kako ovo, kako ono. Ne, ozbiljno. I džaba je. Narod je čudo. I kaže, do jučer si plakao, sad imaš, sad te konobare hrane. Pa jel ti krivo, da neki tebe nahrani? Ja, pa ja nisam ni nekog Boga mi ljubomoran. Eno, idu ljudi po restoranima, jedu, kupe pregleda, ne kupe svaka čast. A onaj drugi, čitam komentare, vidi ga jede, neko nema šta da jede, on se kurči, debolan, pa ljudi imaju svoj, onaj sremac. Šta čovjek ide po restoranima, jede, šta? Svaka mu čast. A ne, čitam i komentare koliko ga ljudi mrze. Mrze ga zato što su ljubomorni. Vjerujte Hamdi, ljubomorni. Nek uživa čovjek, našao je taj svoj YouTube, on uživa, ide snima. Pa te i ti idi snim, pokuša. Pa ne može to svak, braćo, sestre. Ne može svak uspjeti na YouTube, nemojte biti budale. Ne može svak uspjeti, nek priča ako šta hoće. Ne, narod je tako ljubomoran, znaš, krivo mu kad ti odeš da jedeš negdje, krivo mu je, razumiješ, džaba je.
Idi ti jedi, ko ti brani? Ano, dobar čovjek. Pa dobar sam 100%, ne mislim nikom, Boga mi zlo. Ne krava, pa napravite svi sebi YouTube, TikTok, radite šta hoćete. Ja se upalim ovdje da se malo družimo, da malo pričamo. Meni je drago, ja na YouTube svakog podržajem, Boga mi. Tako je, pa ne, ozbiljno, pa jesam u pravu, recite jesam u pravu.